Od Sandre Rešić, na Guzimo Rešić, koju ja nuna, ona večno to kriva za sve. Svađala. Ja se svađala sa nekima. Ko? Ti. No. Šta je bila galama? A ne, sa Martinom. Zato što Martina ustala, nije meni prvo zamerila to što sam ja nju nazvala... da je kopija Tare, nego mi je zamerila to kako se ja ophodim prema Milici. I uskočila odmah, rekao, šta pričaš ti budalo, jedna ti otišao u studio. Rekao, kako ćeš da je uništiš, kako ćeš iznesi sve činjenice i istinu o njoj. I ti sa njoj glumiš drugaricu, ti sad prvo... O Bože. Dakle ti upaljač? Ja znam da je tvoj, da si ti donijela. A znaš kad sam ga našla? Vidi, raspuni se. Evo. Znaš kad sam ga našla? Ima jedno... Pa 7 dana, ja mislim. Bog, na ne, početku mora bila nekada. Tu bio na ovoj fotelji. Pa moguće. I onda Aleksandra se ubacuje i... Ne mogu. Neću ga potišati. Ova Irma izmjeni tema, milionu izlaganja. Užas. Joj. E, kako me boli vratna žila. 2 dana nešto sam se ušinula. E, imaš kod Đedovića ovaj ruski balsam. Sad sam popila na diklofenak i 2 brufena od 400 ml. Uzmi taj ruski balsam da ti neko utrlja. Pred spavaju. Nešto, koliko to izvuče bol. To su ti pršljenovi jedni. Ovo. Evo ovde. E. Imaš, ti ovde imaš pršljenove. I oni su, meni su se spustili. I zato je jedan problem. Stavite meni ruku, na primjer, ovde. Kako se sve to spustilo, tako mi se sve spustilo i moram da idem u Atlas. Ovaj, da mi vrate. Ja baš imam problem. Zato ja sad non stop ovako sedim i ispravljam se. Kao se ima čudno, kao ja kao imam stav, neko držanje. Ja sedim i ispravljam leđa zbog sebe jer me ubija i... Sve u glavu. Dobar pristup. Prijetna. Od kožu. I onda... Pa i ovako. Prezanimljive su mi nominacije mojke. Čuj ove, mi smo radnici koji u firmi moramo da doprinosimo kao... A mensur nazvao Milicu Minolino. Imam pitanje za Milicu, ne Kristina. Kako? Minolino. A čak mene zvao? To je njemu izletilo. 2 puta za redom, Minolino moj mali, Minolino. Znaš, on njegovo, znaš, ono uvijanje. Miljatok. Pa ću pitao Milicu, ne Grisne, kako se osjećaš kad te naziva Minolino? Bolje onda...
Micelino. Logičnije mi je Mino, kao Mino. A moja radica od strica mi čerka zove se Amina. Znaš, i svi je zovemo Mino. Istu facu ima kao ti. Samo što ima dugu smeđu kosu, ono jako kao anđela onako. A ista faca. Ja tako je moja kosa bila. Ja tebe kad gledam kao da vidim nju, pokazat ću ti kao budemo napolju. Ista faca, iste obrve. A kad me neko nazove Mino? A kad odem u Bosni do Mina? Odem, da, kad sam bila sad u Sarajevu. Mino. Mino. Nije tamo Mina. A ja ovako rekao, ja moguće. Ne volim to. Kako je? Mino! Firma je sačuvala Filipa, okej. To. A poslala Minu izolaciju, sad čujemo Mimas. Mimas. Ovoljku cigaru do filtera pušiš. A vi se želimo? Tako pre pušno ne bilo. Si toliko dugo pušila, ne prestane. A ja kažem, mi mi rekao. Kaže. Do koske. Kako treba, jao, kako treba čepanočko. Jao, djedović, ja ću izluditi ovdje skroz. Vidi. Znaš što mi je najgore? Kad on krene da psuje, oni svi se okrenu i gledaju mene. A da, više su navikli, veruj mi, ti najuopšte više ne treba to mi da te potrese. Njemu sam ovdje, kad smo pričali, isto rekao. Ona kaže mene za sve krivi. Kao i to što se pomirila zemlja. Ja kažem njemu, ali realno, ja kažem njemu, mislim dobro sad mogu da ti kažem. Ja kažem, realno, ja ne mogu ovo njoj da kažem. Realno jesi za sve kriv. A ne mogu te uvek napadati. Ja mu rekao, realno i jesi. Ja sam mjesec dana nju gledao sa, kao... Ja kažem, dobro, ali druže, ti si krenuo da otkotrljavaš klupko. Ti si, druže, kriv. Kaže, ona me ne krivi za ovo. Ja kažem, pa zar nisi, Filipe, kriv? Da si bio normalniji, da li misliš da bi to bilo tako? Kaže, pa on, ja kažem, biti, možda je najgora, ali za neke je bolje čovjek 100 puta, odmah da ti kažem, za neke koje su mnogi poverovali da su divni, 1.000.000 puta. Ja rekao, jel ona, kad neko napadne nju, jel skače? Kaže, on skače. Jel gleda nekog drugog pored tebe, ne gleda? Sve ostalo su vam... retorički, lingvistički i koje kakvi problemi, zato što se ne razumete. Ja kažem, pritom vi imate istu bolest. Ti optužuješ nju, onu noć, ona se isto ponavlja priča o tebi. Pritom je to, sve što se optužujete, totalna budalaština zbog njenog stresa koji si ti napravio jebačinom sa Majom u izolaciji. I sad si tamo. I kad neko kaže i, ona i, ovako. Ja kažem, šta ti nije jasno, jer ja bi tu bio na mjestu. Ja rekao, a onda, što nije išla sa mnom, ja sam je terao da ide sa mnom. Ja kažem, i ja sam tog stava bio, da je trebala da ode s tobom. Ali, imaš posle opciju jadnice, imaš posle toga prozivke. Jadnice, mučenice, da nisi otišla, bio bi s Minom i ostale stvari. A svi znamo da te boli kurac i za Minu, koji Minu, što boli kurac za tebe. Ali onda bi bilo, aha, vidi, nije smela da ga pusti, nije, na silu je u vezi, na silu ovo, krali bi svoje odnose kroz vaš odnos. Nije, rekao, nije ona glupa. Jebote, reality, samo mislite reality, mislite ovo. Ja kažem, pa nije to samo mislite reality. Ovi misle samo reality. A onda bi nametnuli svoje ovako, ovi misle, ovi svoje promašaje predstavljaju ko igre. Pošto na osnovu što sam ti danas pričala. Aha. I mi isto rekao, trebalo si. Nismo shvatili, znameš, kapiraš što da. Nisam. Da. A onda kad sam ja to objasnila što ti kaže. Pa da. Ne gledaju, znameš, svi gledaju kao i ti prvu tu opciju, ali onda kad ja kažem drugu opciju. Ne, ja sam te razumeo. Bila bi ja barijera između nečeg što bi možda trebalo. Naravno, onda bi bila ti. Neko ko ne sme da pusti, ko se plaši, ko je na silu u odnosu, ko sili odnos, ko... razumeš li me? Ja tebe razumem i znam, ja isto ne bi otišao. Ali bi svakom rekao da ode. Iz razloga što kad bi mi pukao film, možda bih ja otišao.
Ali, ja tebe razumem jer imaš ti isto to koja je ne bi pa taman crko. Razumeš, onda bi ti krv na slamku popio. Standardno. Razumeš li me? E, ali, ne razumeš, i onda sam ja to njemu da vidi. Mogla je da ode i da trpite ovde osude, da te na silu drži pored sebe, da ovako, da silite vezu, da silite ovo. Nego izabrala opciju da ćuti, leži, pati i plače, da ne bi vi trpeli osudu. I ti onda dođeš pa joj se nastereš u usta. Ja kažem, okej, da kažeš ti da ja nekog branim ako ja nešto nerazumno pričam, ali kad ja razumno pričam, kako mi možeš reći da ja nekog branim? Jer ovo razumno, jel ovo? Bole te kurac za Marijanu Zonjić, majke ti rođene, koga boli kurac? Ja bih poslao kući večeras. I ja njemu kažem to. Tako da, ja kažem njemu, ne možeš, Filipe, da sve jednostrano gledaš jer su ti uključene emocije. Onda kad kažem da si u pravu, ti kažeš, eto, vidiš kako će da vidi dobro vidi. Onda kad kažem da je ona u pravu, odmah mi se zamuti vid, pa ne vidim dobro. Moj se jebavati. Ja kažem, ja koliko puta i pomislim nekad je u pravu, ne smem da joj dam vetar u leđe, da ne krene da ti jebe majku. A kao isto tako i tebi. Ja mnogo puta mislim, pa prećutim, pa ko velim da, ajde, ne se, znaš. Ali, to ne menja stvar da ti treba da budeš i dalje žena, da ovo, da ono. Vidiš, on, vidiš kako se on ponaša. Oj, i on sam, kako me je sinoć iznervirao, kunem ti se, izmasakrirao bi ga sinoć. Znaš, ali sam ga onda pustio i vidim danas beži. A onda sam sačekao nominacije, pa ću ja da tebi kažem, gospodine, u teorijama zavere i koje kakvim budalaštinama i to da ti ja hranim ego, teško. Dobro je Kvađolo reče, ko smo mi da osuđujemo ako ona oprašta? Pa koga boli? Jer ako jeste tako, to kad je bila prva sađa i on je istračao, otišao iz vrta i posle toga se vratio, znaš. Joj, neka. On se ono popustio. Ne, on. I on posle priča, on posle svaki priča sa mnom se izvrne zato što njemu ne dozvolja. Nema ga, nema se ljubuši, ona rekao, Đedovića, vidim ja ti treseš glavom nešto, rekao ga. Zato što o stvarima kojima ja njemu pričam, on ne može vruće glave besne da razmotri. I onda skonta da je logično. I onda tako ti liže bulju posle toga. Zato. Liže pa onda kada pukne pa onda opet kod tebe na razgovor. Da, pa da. Pa ja, druže, ja ću se zakucati. Pa ne znam, možeš šta god hoćeš, ali daj malo računa. Kad već pričaš o neko ko ti je nebitan, o njemu vrlo sažem. Ne obraćaš mi se, ne odgovaraš na moje prozivke. Što odgovaraš na moje prozivke? Zato što znam da budeš opušena. Ali ja ne želim da budem opušena. Ima. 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 Ima.